U poslednjoj trening utakmici pred start prolećnog dela prvenstva Srpske ligi Istok, Radnički u Pirotu poražen od Vlasine sa 2-1. Beli su igrom potpuno razočarali svoje simpatizere. Poveli su golom Đurovića, ali je Marković sa 2 gola doneo preokret gostima. Jesu futboleri Radničkog na ovoj utakmici promašili nekoliko stopostotnih prilika, najbolje Novak Petrović i Ristov, ali je to baš koji činjenica da nisu bili kompletni, slaba uteha za lošu igru. Da vam kažem, imali smo zaista protivnika koji je bio izuzetno motivisan, koji je ušao maksimalno u utakmicu, ekipa koja je pismena, koja zna da igra, jedna od retkih u ovoj ligi koja traži igru. Mi smo, nažalost, ušli malo labavije, nismo onako bili fokusirani i naš plan onako kako treba da budemo. Ima mnogo tu nekih razloga, ali kažem, nama je najvažnije, to sam rekao, posle prelaska sa veštačke na ovu prirodnu podlogu se što preadaptiramo, nismo još, što se vidi po nekim ostalim tehničkim elementima gde nam beži lopta, skače, nismo blizu igrača, kasnimo nekim stvarima i tako dalje, ali mnogo imamo stvarno ovako kadrovskih problema, ovih igrača koji nedostaju, ovih dana što su igrali, mnogo njih je turovito i sad ne bi to da uzimam kao alibi, nego pričam čisto da imamo onako celokupnu neku sliku. Trener Lazarević ipak veruje da će njegova ekipa biti na željenom nivou na startu prolećnog dela prvenstva. Nismo baš u dobroj situaciji, sjajno, to sam ja video i ova 2-3 dana i posle one utakmice tamo koju smo igrali protiv Tanaska gde smo ne mogu kažem podbacili, nego prosto sam to i očekivao da će da se desi, ali nadam se, kažem, eto da ćemo uspeti da se onako skupimo i da budemo kad je najvažnije pravi. Prolećni deo prvenstva Srpske ligi Istok počinju subotu 3. marta. Radnički dan kasnije u Pirotu dočekuju u prvom kolu ekipu Jagodine, koju sa klupe predvodi bivši trener belih Marko Vidojević.